Nikola. Ide gaz, dobro veče, Nikola Kumić. Jel Kumić kao kum, odakle poreklo prezimena, brate? To mi je bitno. To mi nije prezime, to je nadimak. Prezime mi je Nikolić. A što se upisao Kumić? A to mi je firma. Nadimak. Kako god. Pa dobro, brate, čekaj, stani, Boki, ali realno ovo, brate, čovjek, znači, firma mu se zove Kumić. Evo ga, čuje se tamo. Firma mu se zove Kumić, samo trenutak, i nalazi se na Ubu. I večerašnji live je... Eto me, tu sam. I večerašnji live je dosta specifičan po tome što smo... Da se stavi ovdje, treba se stavi. Evo me. A ti? Izvinite, ljudi. Ne, izvinite, stvarno. Mirko je malo mrzelo. Nije me mrzelo, nego... Nego te mrzelo. Hvala ba to. Divan si. Imali ste priliku, kaže, kasni Mirko, ko muda za veprom. Dobro, drže malo kulturno to, kulturnije to. Dajmo ga malo po... Samo da okačemo ovoj story. Evo ovako, Johnny, ti večeras nemaš tremu. A, probili smo tremu. Live, Opel, majstor za Opele, majstor za Opele. Opela. Opela. Da, sad će svi da kažu, evo ga, sam možeš i ti ako ćeš da šeruješ, tako da. Dobroveče svima, dobrodošli još jedan neovlašćeni live. Večeras ćemo biti ekspresni, brzi, ispričamo sve što treba ispričamo u nekom smo radnom izdanju, jer Johnny je došao večeras da mi pomogne da ubacimo motor od Insignije konačno. Imali smo defekt na samom motoru, izvukao nam se jedan navoj na pumpi visokog pritiska, pomogao nam je MR Engines i gospodin Sale Mr. Bean ili Saša Anđelković. I druga stvar kad nam je pomogao MR i Sale Mr. Bean je kad nam se izvukao šraf na nosaču motora. To smo isto uradili, onda smo okačili, hvala, već 120 ljudi, druže. Druga stvar, postavili smo motor ovako da stoji, motor je stajao 2 sata i sam odlučio ovako da padne, pa smo i to rešili. Treća stvar, šrafove smo tražili. To je najgora stvar. Promenili smo hladnjak. Za vodu. Nemam pojma. Najveća muka je ta što su šrafovi bukvalno izmešani. Nijedan šraf nije od motora bukvalno. To je kriminalno, brate. Katastrofa. Kriminalno, brate. Da li je ovo bajaga? neko, mene uvek večito uzmu, brate, da me zajebavaju. Brate, ljudi, evo, brate, Kumiće možete zezati večeras. Johnny, brate, što si umastio tu majicu? Jaki je jaki. Ko da smo stiganke Mare djecu vadili, što bih rekao. Čekaj, ja snajim podlogu, brate, za miš. Mirko, što nisi opro ruke? Zašto sam mekaničar? Pozdrav, Mafio, je li to servis na Ubu? Jeste, kontakt od majstora. Kontakt od majstora imate na Instagramu Nikola Kumić. Broj telefona? 065-587-7763. Koliko para si dao za reklamu? Prase posle stiže. Eno ga još za pečer. Jel truo Opel? Da li si spreman, Mirko, da braniš Kosovo? Idemo. Čekaj, odmah, da li sam spreman, Sale, da li sam spreman branim Kosovo? Ovakav? Prvo završimo Insigniju, pa ćemo... Da završimo prvo naše poslove, pa ćemo državne. O, brate, uvek vazda, druže. Ako te to interesuje, vazda, brate. Samo, ja se iskreno bavim mehanikom i tu... Trudim se da se bavim i da pričam o stvarima koje znam i preporučujem da svako radi svoj posao najbolje što može. To da. Ne bavim se politikom, ne bavim se geopolitikom, ne bavim se... Što se tiče mog patriotizma ličnog, evo, odvojit ću vreme, ljudi koji me okružuju, koji su mi prijatelji, znaju to i mislim da je to intimno pitanje ponekad. Sad, ako treba da se izjasnim, ali Beogradski sindikat dobro kaže u pesmi ne treba mi bija da mi kaže da li sam pošten, niti radikali, da li Srbin sam uopšte. Tako je. I mislim da je to baš onako jaka definicija, brate. Imamo 150 ljudi, čekaj da se stani, brate. Niš, pozdrav, kolege, kako je Aldin, pozdrav, prvi, nisam, pozdrav ekipa. Dobroveče, Dragan Matić, Dragovo.
Opel Mokka, dizel 100 konja. Aj, to ćemo posle malo se ispričamo s gostom, pa ćemo Opel Omega Lotus je bog dobro. Kaže, VAG klub Srbija, pozdrav za braću, budući naš Vladimir. A, 1.8 turbo, bit će jednog dana, kad ne bude morala se zavede. To je, ne prevaziđemo to. Kontakt od majstora rešili, jeste sastavili Opel da dolazim, jesmo. I onda si mi ga našao, aj joj, dobro. Dobro, dobro. Jel truo Opel? Poprskamo ga žižolinom da ga ne napada. Posle svakog pranja osušiti. Ima li neka Vectra tuning, brati? Slabo, slabo, slabo. Baš mršava. Pozdrav za Josha Thompsona. Slavko, nije još završeno. Evo ga, Matija 600. Kada imam priliku, pitanje za Kumića. Kaže da je napakovo zadnje čeljusti od Astra H na Astra G sa ili ostaju sa ili iste i pločice. Menjaju se sajle, drugačije su sajle. Bat. Aj, sad sam preskočio na 50 pitanja, no. Tako da... Eto ga dole. Ne. Ruke od ulja pogodne za Dajca i AK. Mehaničar za tenkove, hvala. Zvao sam te rođeni danas da se nešto dogovorimo. Veliki pozdrav na meni, mame. Dolazim u BG, zato sam te zvao. Vajpa, imam gomilu poruka u zadnjih nedelju dana. Ne znam šta se dešava sa Instagramom. Pišem čim bude mogo. Stevan Stošić se javlja, alo, Šapca. Dečko. Što ne kupiš Mišu u obliku automobila, nemam para. Ajde, ajde, pozdrav za Sloveniju. Je li ona ekskluziva što si sliku još u studiju? Jeste. Pozdrav za Sašu, za Tonca, Mirka, pojačaj gosta, smanji. Prenećemo. Kemal Barić, hvala kraljevi. Dobro večer, Nikola. Bolje te našo. Snašao. Ajmo ovako, prvo pitanje, kad si počeo da učiš mehaniku, zašto? Ajoj. Kad sam počeo da učim, pa mehanika se uči ceo život. Kako kažu. Dobro. Ili voliš ili ne voliš. Dobro. Pod malena sam, brate, u garaži, tu sa Ćaletom. Uvek sam se vrzmao, ono, kod delova. Sedao rasturene školjke, kao pičio da ja vozim trke, nešto tako. To uvek me zanimalo. Kao mali, najviše sam volio da čistim kanal. To sam bio neprevaziđen. Niko od majstora nije mogao bolje da očisti kanal i radionicu dok sam bio mali. Sad je već to, nemaš kada. Gledaj ovako, imam istinu za tebe i mene. Može. Pustit ću, ali ne znam da li će se čuti. Ljudi ne mogu da vide, ali mogu da čuju. Inače, često sudjeluješ ovoj majcem, eto, ovo prvi. Većina ovo. Zašto? Što ti to bilo? Što ti je to fora? Čera, stari. Čera, stari. Neka ekološka svijest. Ne. Nisam hteo naterali se. I to je to, vrat. I zaranja, vrat. Znači, pitaju ronioce, jel ti, odakle ti ovo da čistiš ronioce, ovo, kaže on, čera me, stari, brad. Pa dobro, ja sam imao taj izbor, ili ideš u školu ili, brate, radiš i to je tako to. Tako je, znači, školu nisam voleo, ali ni jednog dana, znači, kad sam zadnji dan izašao iz škole, znači, okrenuo sam se, izašao, znači, nisam se ni ma kakvi, brate, ništa. Nikad nisam voleo školu, ali zato sam nešto, što kaže... Radio. U školi te ne mogu naučiti da od 10 napraviš 30 eura, tako da, to je. Je, ono što je nama bitno jeste, imamo iza kamere, imamo još drugara koji su tu. Bitno nam je od osnovne srednje faksa, čega god, za mehaniku, bitna nam je hemija, bitna nam je fizika, bitna nam je matematika i šta nam je to još bitno u mehaniku? Osjećaj. I osjećaj za feeling i fizičko. Do tezanja. Što te neovlašćene, dobro. Nisam ni jednom naišao na odgovor. 2.0 CDTi 2014 automatic restyling je rešena gumica u ne pumpe. Pozdrav iz Zemuna. Nisam skontao, gledao sam druge komentare. Opel 2.0 nije rešena. Nikada. Nije rešena. Znači, 2.0 CDTi 2014 automatic restyling je rešena gumica one pumpe. Pa pazi, na restylingu nijednog nisam do sad otvorili, znači. Svi su, ono... Aha, sale. Mislim da je to rešeno, a? On ti protivreči sad. Pa ne, postoji gumica, ali problem taj koji crkava motor, taj je problem rešen generalno.
Da. Ta radilica što odlazi, ležeći ležaju što odlaze, to je to bukvalno ni jednu restajling od 2013. nije imala problem. Ajde da se vratimo na pitanje ovo za tebe lično. Kako je zadovoljstvo tebi kada si postao navučen na mehaniku u smislu? Kada si stvarno osjetio da je to što ti želiš da radiš? Pa kad sam počeo da sređujem, pazi, ja bavim se, to je hobi da kažeš, relativno sređivanje, modifikanje, tuninga, automobilizme. Kad sam počeo moje auto da šarafam, odvrtanje, zavrtanje, to je onda, što kaže, kad od ničega ne napraviš nešto da liči, to je onda već, to već ulazi u krv i to je neki, da kažeš, put kojim sam krenuo prema mehanici. No. Inače, ovako što kaže, generalno od 2018. Ajde da kažeš, 17. 18. tad sam počeo baš ono intenzivno da gazim prema mehanici. Jeste, to je jaka droga. Da. Jaka, baš jaka droga. Mislim da nema boljeg osjećaja nego kad popraviš nešto, pustiš u rad i... Kad to, bukvalno što kaže, od 1000 delova, kad sklopaš motor i kad ga prvo paljenje, kad okrene, upali, to je najveći stres što kaže, to... Da li će da ugasi lampu da će i da se ne čuje ono kao ključ od ključ kad udariš ono tik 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 tik. Hvala puno na odgovoru za Insigniju, mogu sad da jebem svog kuma jer vozim bolji auto. Evo, nema na čemu, pozdrav za tebe i za kuma. Jel postoji jedan 6XP koji ne troši ulje? Postoji. Ti XP imaju generalno problem sa deklom ventila gore, bregasti. I zbog toga hoće najčešće da troši ulje, da bukvalno vakumiram auto. Ajde da pričamo sad malo o Opelima, ali pre Opela Ivan Lekić, japanska dama, hah, čuj, hemija im trebala, ljudi lizali antifrize i akumulatore. Hvala Ivane Lekiću, kaže, kako vam je mišljenje o 2.0 DTI motoru? 2.0... Pozdrav sam Čonija, malog servisa. Tako je. 2.0 DTI, to je... Traktorski motor. Ja ga obožavam. To je traktorski motor. Od kvarova jedino što hoće opali Bosch pumpa, elektronika ili mehanika da glavi. Znači, ostalo, brate, samo ga nemoj pregrejati i nemoj ga ostaviti bez ulje. To je to, brate. Da li majstor ume da lovi? Više puta. Baviš lovac. Pa leti kad nema izložbe automobila, kad nema skupova, moraš negde pobeći od kuće i od žene. Lov. Pazi, možda žena gleda sad ovaj live. Čekaj, stani. Imaš prenoćište jedno slobodno. Imam ovde, duže ćemo onda raditi. Opel Meriva 2013 1.4, 140 konja, benzin, mišljenje. Generalno okej su ti motori. Okej, dok ne počne, imali su problem sa turbinama, bar ja što sam imao kod mene problem. Ti 1.4 turbo benzinci, ali uglavnom su okej motori. Možda je malo slab za Zafiru C, koja je malo teži auto, kao i u Insignije što su stavili 1.4 turbo. Previše mi je to slab motor za tako jako veliku karoseru. I opet, kad se, ona ima 7 sedišta, kad se potrpa 7 ljudi gde su koferi, gde... Upali klimu. Upali klimu, ona kad vidi brdo samo, što kaže, plače. 2.0 na Opel Vivaru, 2010-2013. A šta, 2.0, benzin ili dizel? Šta mislite? Nisam skontao, nisam... Kaže, Dacke, Nikola, ko te ne zna, skupo bi te platio, pozdrav ekipa. A drugare. Meriva, to smo B14X-e u Astri K, pozdrav i sve pohvale. Odlično, pa isto, to su generalno ta Astra K je jedina, pa da kažeš, to su generalno svi okej motori, nove generacije nisu imali, nisam imao problema sa tim. 1.6, što je imao problem sa... Problem je kad je udari se u karter, razbije se karter, previše se nisko nalazi uljna pumpa, opali uljna pumpa. Ali da kažeš, u principu jedino problem imala ta uljna pumpa ako se ošteti karter i to je to, ništa drugo nismo imali. Kaže, Opel Astra H, 1.6 benzin, 77 kW i 2.600, ništa, poklopac ventila i to je to. Ništa posebno, što kažem. Bobina, crkava gura na špulna, što kažem. Da, cela. To je problem. Da. Mnogo je lakše kada imaš jednu bobinu štapnu, onu jednu po jednu. Da. I onda i za samu defektažu kvara možeš da zameniš bobine, da vidiš da li ti šeta greška. Da. Možeš da zameniš svećice,
a ovako kad je dobiješ iz komada celu, to je to. To ti to je, zabodaš i kraj priče. Kaže... I skuplje je, vjerojatno. Sad ne znam, opet za, ja radim isključivo samo Opela, a za ostale Audi, to jest Golf, ko već oni koriste ove štapne dizne, tako, tako je, tako je, bobine. Da. Kaže, motoru 2.0 dobro, Wagen, Golf, B-Fuel, CHGA, nismo 1.9 radili. 1.9 CDTi, to je isto što 1.9 Multijet Fiatov, drugačija pumpa za ulje, jer drugačije, jeste? 1.9, čeče, uljna pumpa, dole. No ja, sam vidio da sve isto. Idemo dalje. 1.9 CDTi, Astra J, 1.7 diesel, 130 konja, 2011. Odlični, to su odlični motori, perfektni. Jedino što, su, što je ceo motor, da kažeš, generalno od aluminijuma, ali... Opel Astra H Twin Top, problemi sa mehanikom na krovu, ne otvara krov ili otvori i stane na pola. Druž. Da, to im je fabrička, to, to su imali, to su imale fabrička greška, što kaže. Stradaju ovi zupčanici u samom motoriću pozadi, onda zabaguje i počne da brljavi. Oko 500 eura kreće se ta popravka krova. Vectra C 2002, 2.2 benzin, 108 kW, vaše mišljenje, pozdrav od Skoplje, pozdrav za Makedoniju. Sve što je 2000, do 2002 napravljeno, pa čak i Opel, da. Valja. 2000, do 2000. Pa pazi, generalno do 2007. šta je napravljeno, napravljeno, to je to. To je to, to je to, da. Šta je problem kod aluminijumskog motora? Problem je konkretno blok koji se redko kad može obraditi. Ili... Samo dole, ono gdje dolaze radilica. I pored toga, aluminijumski blokovi su uvedeni u trkačku sferu. Aluminijumski blokovi su od 80-ih, ja mislim, u trkama, sigurno. Zbog svojih termičkih sposobnosti, u smislu da se brzo zagreje, brzo ohladi, imaju bolja svojstva nego gusenih blokovi, ali uskoro ćemo pričati o tome, baš o blokovima samim. Generalno, šta je problem nama kao tržištu polovnih automobila, su potrebni blokovi motora koji su gusani, što zbog same robusnosti istih blokova, što zbog mašinske obrade i mogućnosti da uradimo neku specijalu ili da obradimo taj blok na neki način lakše nego aluminijumski, a da pritom ne menjamo sam blok jer se na bloku nalazi broj motora koji se kod nas i dalje zavodi u papirima. Papir. Opel Corsa D OPC Nürburgring Edition, mišljenje. Zujalica prava. Ali ti motori, jedino im problem, četvrti klip. Previše se nalazi skroz, pregrejavanje dolazi. Imaju problema sa kompjuterom. Kompjuter se isto nalazi na, što kaže, samom motoru. Hoće onda vrisne, u principu ostalo standardno, koji svaki turbo. Moraš da ga miluješ dok se ne zagreje. Kad se zagreje, možeš da ga gaziš kako voliš. Imaju su problema sa menjačima, šesta brzina počne da uji, standardno oni M32 i to je to. Kupio sam Corsa 1.3, zadovoljan sam. Normalno kao je Fiat motor, izvini, ja moram malo da trolim. 3 dizel, zaboraviš da je pumpa kad sipaš puno dizela, ako si u mogućnosti da sipaš. Može kontakt od majstora, ajde, izdiktiraj broj. Imate, imat ćete u opisu ovog linka, imate na Instagramu, okačio sam story, možete na Instagramu da ga nađete. I šta još, ne znam, reci im još jednom broj. Pa broj telefona ti je 065-58-777-63. To je to, brat. Ja... 1.7 CDT 5000. Sad ću da dođem. Sad, čitaj pitanje, sad ću da dođem. Stvara pritisak u boci za vodu. Pa pregrijala je. Najvjerojatnije ti je pregrijala Astra H1. 7 CDT 2000, stvara pritisak u boci za vodu. Najvjerojatnije da ti je auto prokuvao i da imaš problem sa tu obično strada prvi klip. Ima Astra H, Honda, 718 automatik, super auto je bio. Generalno ok. Evo me. Na Racing... Racing Divs, uzimaj šper za menjač za Corsa C, pročitao sam. A u brati, koji je odgovor, hvala ti, nema na čemu, Siniša. Svaka čast za gosta, vidi se da čovjek ima znanje. Opa. Pozdrav za Wagen Klub Srbijo. Kaže Astra Insignia 1.8 benzinac 2009. godište. Sasvim korektan auto. Ima snage za vuču. Kakav je motor? Nismo imali problema, nismo imali.
Pazi, znaš kakav sam Neo Tools večeras znači nabavio. Neo Tools večeras predstavljen specijalni set. Nisam Johnny ovo pokazao, ali moram mu pokažem. Set za, da li neko zna čemu služi ovaj alat? Evo. Jesi probao nekad ovaj alat? Čekaj bre, znaš da je presa? Ne. Za, seče. Jeste, seče nešto, ali šta? Vidio si 100% na Instagramu. Vidio si 100% si vidio na Instagramu. Ne mogu da se poradiš. Šafova, šta ne? Ne. Matica. Matica? Da. Tačno. Za, ne znam da li će neko pogoditi pošto je gledao takav, ali gledao sam pneuma na pneumatiku što ide. Opa, one što seče isto. Pa da. Ovo nije baš na pneumatiku, ali možda staviš ovde pištolj pa da bude na pneumatiku. Yes. Generalno, Neo Tools možete naći u okovu i možete takođe prodaj alata, tako da cepanje matica, sečenje matica, matice, evo javljaju se ako je matica zapekla, zapekle šrafove, set za rezanje matica, kad zapekne matica da razbucaš. Evo. Ali znaš šta mi je najjače? Nije mi jako ovaj, okej, okay. Ovaj mi je najjače. Šta će taj, za zube, brate. A ovo je bukvalno, brate, da staviš nekom prst, ako može neko da i da ga... Da ga mučiš. Da ga mučiš. Pa to, ovo je već gotovo. Znači, ali ovo je za osmice i šestice, vjerovatno za šestice samo. Pa za ove sitne napoje. Nisam siguran. Pa vidiš što je zgodan alat, izvolite majstor. Nisam siguran, uglavnom... Bitno je samo da bude kvalitetan ovdje deo da ga ne ščupa. Jao, kaže Igor Tot, danas menjali plavi plastični zupčanik na elektroservu na Korsi, zamalo ga nisam zapalio, spalio. Plavi plastični? Zupčanik na elektroservu na Korsi, zamalo sam ga spalio. Nismo imali problem. Majstor mi kaže da šper dif šteti trapu, je li to istina? Pa dobro, sad zavisi, zašto će tebi taj auto, čemu služi? Šta ti voziš, pitaju ti ljudi? Generalno, moj auto kao lično moj, Astra G, nekada je bila 1.4, 90 konja, ubačen je u nju 2.0 turbo, originalni OPC. Inače, mislim da je to jedini primjerak u Srbiji, a i šire, Astra G sa 6 brzina. Znači, išao sam za Makedoniju na skup i, znači, kad sam se vratio, znači, otišao si po pun rezervoar, otišao u Makedoniju, Skoplje direktno, kod neke sportske hale i kad sam se vraćao, zadnja pumpa pred granicu, 30 litara je tačno potrošila. Znači, bukvalno na nekih 580 km je potrošila 30 litara. Znači, to se ne pamti da je trošila oko ispod 7 litara. 7 litara trošila, znači, a pre je gazila od 12 do 28. Tako da vozim Astru G 2.0 turbo, imam Opel Insigniju 2.0 turbo, B turbo, 4x4. Isto je, ako vam je za utehu, moja je prolupala, danas sam je napakovao. Najjača priča. Pa dobro, i Zubaru se pokvari nekad zub. Al ga ne popravlja. Pa. Znaš, neće bre Zubari to da radi. Znaju oni da je to, brate, trošak. Da je to smeće. Vadi ga. Znaju da je trošak, brate. Kakvi smeće, brate. Imam Signuma 1.9, 120 konja, to je bukvalno auto za sve i svašta. Znači, tera se, ne gasi se. To nisam znao. Imam Opel Monterea. Isto je jako redak, jako redko vozilo u Srbiji, N-Chumeni 1.3. 3.1 LTD. 3.1 LTD, bro. To je mrcina, znači, druže. Au, brate mili. Kako ide, braćo? Oće li? Gde traktor zapne, on izvlači. Au, brate mili. Jedini čovjek koji je stavio plivajući zamajac u auto, kaže da. Da, znači, skinuo sam fiksni, morao sam skinem fiksni zamajac da stavim plivajući. Zbog šestostepenog minjača. I morao sam da prepravljam neki je nosač, bukvalno sam što kaže, ostao dva dana u garaži, imao sam problem sa nosačem, nisam mogao da ga uklopim. Bio mi je bukvalno duži menjač nego što je šasije, pa sam morao da glođem nosače da bi bukvalno legao, ali u centru, točkovi su, ne beže što kaže, sve u centru. Morao sam da glođem, na glodalo da idem da ukopavam, bukvalno za santim sam ukopavao nosač koji drži motor da... Brate, šta je znači, tebe je motivisalo da to radiš? Sajle, prepravljaka sajle. Znači... polosovinu, ajde, desna polosovina je džene te ista, ali leva, znači, ja mislim da sam dali tri dela da sam je napakao, tri, četiri dela. A šta je tebe motivisalo, to mi nije jasno. Šta je tebe šiber sam raspunktavao, pravio sam auto, napakao sam šiber.
Šta je još ludosti? Da, imao sam u planu da pakujem 4x4, ali ne želim. Ne želiš, ne želim, pa normalno, da, da sam razmišljao i rekao sam definitivno ne. Dovoljno si pametan da to ne radiš. Koji Opel je, Opelov model je najbolji da se vozi na TNG, brat? TNG. Generalno, nijedan previše, zato što je plin suv. A najbolje, što veća kubikaža, po meni to je bolje. Jer što je manja kubikaža, to je ovo sad što su počeli da ubacuju fabričke na TNG. TNG je plin, je li? Da. Sad su počeli da ubacuju, da, permutao sam se na metan. Dobro, ali nije te više trema uvatila, nije da, to na nije, klip. Nije. Ne znam da li ga ja prekidam sad kao ne, ovo, viš ali, da ti baš to puštam. Ali, generalno, što je veća kubikaža, ono 1.8, 1.6, to je bolje za plin nego da je 1.2, 1.0 korsa, stavi plin na nju, mislim, to je klip ko čaša. Kao bez deca da su se igrala. Kaže ovako, Golf 6 ili Mazda 3 GT benzin za početnika. Mazda 3. Dobroveče za celu ekipu, Nenad Stančević, moj dragi. I da znaš da te gledaju Srbi iz Temišvara, pitaju kad ćeš da dođeš da ih posjetiš. U Temišvar, volio bi da dođem, nikad nisam bio tamo. Jedva čekam. Čim bude prilike, dolazim 100%. Remontovano. Čiti. Nije bilo, Ta Opel Zafira, 1.6 metan, benzin, generalno, fabrički su isto imali dosta problema, mislim, dosta problema. Izgori klip, izgori ventil, to što kaže, slabo vuče, prvo paljenje, plav dim, tako nešto, oblak dima. Da. Trebalo bi prvo izmeriti kompresiju. Izmeriti kompresiju. Da se vidi tu. Turbina, to je džabe možda dirana. Dobro. Generalno, trebalo bi posvetiti se tom motoru. Kaže, kod nas postoji lik koji rastura Fiate i delove i Alfe za iste. Dobro, Honda Civic 1.4 benzin, top. Insignia B, ne si čitao ovo? Ne. Dobro, B, 2017. 2.0 dizel mišljenje, hvala. Odlično. Kaže, što bi moj mehaničar ovde na Kipru rekao, ženu iz sela, morfu, a auto Opel ne uzimaj. Evo ga Vesić, dobri moj se javio, jel te služi dobro video nadzor tamo? Danas smo uhvatili najbolji moment na video nadzoru, hvala ti što si mi instalirao kamere sa zvukom, jer da nije bilo zvuka, ne bi bilo smešno, jako interesantna anegdota. Mogli bismo čak da pravimo klipove od ove kamere ovde, kao i klip gde smo, da nije bilo tvoje tvojeg video nadzora, Vesiću, ne bi znali da motor od automobila može da stoji 2 sata ovako i samo odjednom da padne. Izvršio sam ubojstvo, što bi rekao. Da li ikad bude na kanalu Fiat Stilo 2.4 Abarth? Nije bio do sada, ali voleo bih da snimimo. Koji bi auto voleo voziti, a da nije Opel? Ja, da nije Opel, vozio bi Audija. Ili ti što bi rekli gospodara prstenova, da bude duplak. 4x4. Pa, brate, kvatro misliš? Kvatro. Najbolji pogon ikada. Znači, kaže, Audija, brate, to ono. Passat, dobro večeras o Opelu, pričamo o Passatu B7, imaš klip. Veliki pozdrav za Mirka i gosta i naravno celu ekipu. Pozdrav iz Grčke i na moru vas pratimo. Hvala, hvala Dejane puno. Da li mislite da je povezano sa paljenjem ventilatora često to što je motor aluminijumski pa se lakše zagrije i brzo mu je potrebno dodatno hlađenje na Astru i se nadovezujem? Pa svakako da, svakako da. Sposobnosti aluminijuma su takve da se mnogo brže ohladi nego gus i mnogo brže zagrije nego gus, tako da... Ovo je gore dobro pitanje o Astra E1.6. Opel Astra K, u stvari, 1.6 diesel motor, da li je istina da mora da se menja na 60.000 lanac? Ma, slušaj ti! Pazi, generalno, po fabrici se menja na 100, lanac se menja na nekih otprilike oko 180.000 lanac. To je baš problematika, ako napravili su taj, da kažeš, problem. Mora, kad se menja lanac, vadi se. Da se to sve uradi kako treba, vadi se motor. Motor ide napolje, skida se menjač, vade se dizne, skida se deklo gore bregasti, ima pozadi sa strane do menjača, kad se skine menjač, skine se znači plivajući zamajac,
Deklo sa strane, mala velika problematika, ima dva dana posla, ali otprilike izlazi oko od 800 do 1000 eura izlazi veliki servis. Plus, samo da nije problem do zamajca. Znači, ako je zamajac, tu ide otprilike još nekih 400 eura, ali ako kažeš u kompletu sve da ide zamajac, ide kvačilo i veliki servis, sve, ide oko 1000 eura. I onda ste mirni otprilike 200.000. Ima li rešenje za Spanner Lanca 1.6 CDTi i isplati li se kupiti Astru u natok tom problemu? Taj problem sa Spannerom, to se rešava. To je... Rešava se vrlo lako. S tim što mora da se vadi motor napolje, jer ne može da se skine deklo bez skidanja menjača. Viš, rešava se vrlo lako i onda mu ga šukne, kaže samo mora da se izvadi motor napolje. Pa ali vadi se motor, to je šta vađenje motora na Astri K, brate. Možeš da se igraš, bre, ako njega vadiš ga za pola sata. Koji tički? Pip, imate onaj bip, onaj. A ne, ali znaš da kad nosiš bubicu, pričao tiho ili pričao glasno, čuje se svakako. Ne, možeš i ovako pričaš u stranu, čuje se. Zašto Opel GT preko 50.000 evra košta? Zato jer je prećeš naći nevinu babu u Knez Mijajlovo nego GT-a na ulici. Mišljenje o M9R motoru 2.0 DCI i KS Opel Renault. Mišljenje turbo benzinac Sabovma. To je slučaj koji je Opel. Šta? Sabovma? Sab, na primjer, Sab ima dosta sličnosti sa Opelom što se tiče samog trapa. Motor je, na primjer, 1.9 onaj. Fiatom, multijet. Sve isto, samo zameniš karter bukvalno. Top. Koliko su skupi delovi za Astru H, GTC 7, 1.7, CDTi, 92. Ostavih malo bogatstvo na delove. 92. 92 kW. A 92 kW. A da, Astra H. Astra H, GTC. Pa pazi, što se tiče mehanike, nije skupa. Skupa je kao u delovima. Da, problem branik, far, vrata. Kupeji su uvijek bili skuplji nego ovi, da kažeš, standardne limuzine. Može li za kruza Chevy-a pitanje 1.6 Eco Tech Opelov motor u čantrici za ulje, vodu, ulje, se nalazi motor, radi normalno promijenjen hladnjak kulja i opet isti problem se javlja, nije ispran sistema koji je urađeno sve. Ali evo, Johnny, reci ti slovo. Da, kad se pojavi, kako se zove, ili naš da je hoće budu čaure Disney na 1.7. Ali ovo je Eco Tech neki, čekaj. 1.6 Eco Tech, brati. 1.6 Eco Tech, a benzinac? Treba isprati kompletan sistem, to najbolje da poskidaš i creva, to nije dobro da ti se nalazi masnoće nagriza creva, bukvalno za godinu dana creva se naduvaju i to je... Ćao. Ćao, baba. Amir Seha, garaža, generalno aluminijumski blok kod svih vozila je dok ide, kad crkne, bacaj ga u gvožđe. A u fider zemlje. Bacaj ga u aluminijum, ne možeš u gvožđe. Ali to je to. Koji bi bio savjet za DPF kod Astrije J, motor 1.7, 81 kW, mislim na sam režim vožnje. Čistio sam ga i sad je sve okej, ali kako da ponovo ne dođe do situacije sa čestim referencijama, regeneracijama. Jednom do dva puta u mjesec dana ga izvesti na autoput. Treća na 100, na nekih 3.500 obrtaja, na nekih možda 15-20 km vožnje, tako i... Pa spali će ga. Pa ne. Izbaci DPF. Najjeftinije ti ugasiš ga softverski, ćao. Izbaciš ga kompletno. Izbaciš ga i to je to. Mišljenje Opel Corsa D1.2. Corsa D1.2. Bolje je Corsa D1.2 nego 1.0. Ali najbolje je 1.3. A najbolje je 1.3. Što se tiče benzinaca, od 1.4, 1.6, 1.8, to su najbolji. Benzinci se pokazali. I ide i nosi, što kaže Opel. Opet Corsa D je mnogo lakši auto nego Insignia ili ti Vectra. Kaže, Sabovi motori su bili u Vectri C, Opel Signumu, ti od 129 kW i Z20 net, nažalost više ih ne ugrađuju. Koji novi tip turbobenzinaca preporučujete? Ja ni jedan. Zadnji motor turbobenzinac koji je napravila Astra FGSI i to je to. Znači, tad je, brate, sve postalo svileno kod curica. Slušaj ovo, hoće li rđa sa Opel Astra H da pređe na drugi automobile? Nikola Milović, jako, jesi susrećeš s ovim porama, šta radi majstor i pop? Da, standardno, kaže, najjači mi je ovaj Gangula. Dobro.
Mali, kad kaže, ako je dovoljna tišina, čuješ Opel kako rđa. Da, do, to, ali to su sve stare fore, voleo bi da bude novih fora, brate, kao ono šta rade automehaničari pop Opela. Opela, da, stada. Draži mi je stari Save, tu ima više preferencija Zave. Šta ćemo s tehničkim kad izbaciš DPF Kićanović? Tako je. Pozdrav za najjačeg magacionera u energoprojektu, Olivera Starogorca. Astra G17 CDT Isuzu. To je bilo gore malo više. Slobodno, slobodno, slobodno. To ti je, druže, moj traktorski motor. To je najbolji motor koji isto je napravljen. Znači, 2.0 i 1.7, to onaj dizel. To su najbolji motori koji je napravljeno ikad u Opelu. Mišljenje za Kadeta E 2.0 GSi. Kadeti? Da, jel može turbo na njega? Pozdrav za majstora. Ma pazi, ako si dovoljno vešt, može sve turbo. Hvala pa, za pakovali su turbo i na onog Sičenta 1.0, 1.2. Ima neki beli lik, isto dolazi na skupove. Prate, kako to ide, kao karting. Čekaj, ja moram pozdravim jednog dečka večeras, poslao je pozdrav, pozdrav za dve legende, Duško Stupar. Pozdrav, pozdrav. Znate čiji je sin? Stupar, Ajde, ajde. Srbos. Ajde. Ne znam. Ajde. Pa i tvoj čale i moj čale i njegov čale se druže zajedno. A bre, zabavim mozak. Pa Branko, Branko, bre, ja se neće Mirko da kada je Mirko. Mirko, znam da voliš više benzince od dizela, a majstor pored tebe, benzin ili dizel? Pazi, znaš kako, na dizel se ore, na benzin se vozi. Na plin se kuva, na struju se pegla, na metan se greje, na na metan letiš u vazduh. Znaš koji su najveći proizvođači metana na celom svetu? Krave. Krave, da. Krave, zaista. To sam gledao skoro na onom Discovery. Da ti uprostim, da ne moram da se maltretiraš na Instagramu. Vectra BZ18XE ima knedlu na prvom gasu, sve živo izmenjuje isto. Nikola, nažalost, morate razočaram, ne dajemo defektaže preko interneta. Tako je. Dotraš auto kod njega na ulici. Dovezi, druže moj, napravit ćemo ga. Mirko, jesi isprobao taj set alata, kakav je kvalitet? Vrhunski, seče matice, ne možeš da veruješ. Ne možeš da reš. Šta se radi na kukuruzno gorivo? Ništa. Devojci sam preporučio Corsu 1.3 CDTi 2015. Imali neki problema i manat s tim motorom nemam? Generalno nemam. Šta na 1.3 može da crkne? Može da crkne samo dizna, brate. I to je to. Reparacija dizni. Lanac. Lanac. I to je 150 evra. I to ne menjaš lanac, ne znam nija kad. Uradiš, kad kupiš auto, zameniš set lanca, proveriš dizne, brate, i miran si. I to je zamena tog lanca, stvarno, kerov, da ne kažem pa šta. Da. Jedan, pa pazi. Generalno, okej. I offroad se vozi na dizel, momci. Brane Jačimović, dobroveče Australija, dobroveče svima. Kaže, mišljenja Fira A, Zafira A, OPC 2.0 turbo, kao auto za mlađeg čoveka. Pa to je generalno, pa pazi, taj OPC 2.0 turbo ubacivanje u Astru G OPC, to su ni Z20 LED motori. Kažem ti, taj motor je jako svilen, hoće da bude problem sa turbinom, hoće da bude problem sa gumicama ventila, vođice ventila, troši malo ulje da kažeš, ali evo ja sam uradio kompletno sve moje, novo, karike nove, ležajeve nove, sve novo, znači na 15.000 menjam ulje. Grama ne troši, ne grama ne, znači sve je odlično. Gde si radio glavu? Ko zoći u Trstenici. Ne vredi, ne vredi. Znači, dobio sam popust, da ne kažem džabe. Ne vredi, ja taman naš da složim da od zoće, vrat. Ali, brate. Jel može petobrzinac da se ubaci u Kadeta C? Ne znam, brate, stvarno auta od 2000... Od 98. pa naniže nikad nisam radio, izbjegavam da radim i sa karburatorom, sa ovim razvodnikom paljenja, stvarno. Sa platinama? Pazi, sa platinama, znači, bolje reći da ne znaš nego ići i napraviti. Kaže, Mirko, sedim sa Serviser Kingom, kaže, pozdravim i Mirka moga, obavezno jedine, pozdrav veliki za ekipu i za braću. Znači da ti najčešći problemi. Šta si pročitao, ne mogu stigati? 1.7 Corsa, CDTi, najčešći problemi. Najčešći problemi 1.7, pa kažem ti ta... Slabo. Slabo, baš slabo. Znači imaj problema možda sa diznama i sa DPF-om i to je to.
Kaže, sve pohvale za Nikolu, veliki čovjek, dao mi je da probam OPC sedišta u Mitsubishi. A, pozdrav za dečka. Veljko Dunić. Pozdrav, pozdrav. Cena zamene lanca Opel Corsa D 1.0 2009. Cena zamene lanca Corsa D. Pa pazi, ruke otprilike nekih oko 80 eura. 120. 120 eura. Od 80 do 100 eura. Ne vredi. Još hoću sale da ubacim da pare u džep. Od 80 do 120. Ali pazi, da si mi kum, da si mi djecu krstio ispod 100 eura, ti što kaže, ne mogu, kako pa kažu. Pa tako, čara. Brate, mili. Ali stotka, brate, pa pazi, danas je sve skočila cena, pazi, sve... Gumica na uljnoj pumpi, šta kaže majstor za gumicu na uljnoj pumpi? Ma. Ima problema i nema. Top. Mislim da, ja, moje mišljenje je generalno da gumica uljne pumpe ne pravi problem. Moje generalno mišljenje, što kaže, svako voli bolje čuti tri šta stvari. Šta misliš da je? Mislim da je, da su konzole na samoj radilici najveći problem. Ostavljena, da kažeš, u minusu, omašena, da kažeš, u samoj... Generalno, mislim da je to uvaljen, da je Fiat uvalio te motore u Opel, kad je Opel proglašen 2008. godine kao Opel godine, da je to generalno možda Fiatova greška i... Razumeš? Razumem. Konkurencijska greška. Misliš namerno, ne može biti greška, pa, koja je namerno. Ne može biti, pa da, namerno da je to urađeno. Iznosiš večeras jake ovde stavove, brate. Češ da nas zovu iz Fiata, da nas sve pogase, i tebe, ne, i mene, i sve ovde. Moje generalno, što gledam, ja bih voleo da se skupe 3-4 čoveka isto, pametna. Ja. I ole pametna glako, ali mislim da tu gumica uljne pumpe nema nikakve veze, da je sve to do sam problem do konzole. Morao sam ti uzmem ovo, vrtiš. Da, vrtiš, razradio bi ga. Razradio si mi onda ovaj šlap. Corsa C, benzin 1.2, da li menjati lanac i hidropodizače iako se ne čuju? Prešlo 140.000. Ne. Nema potrebe. Zašto bi menjao? Gde da nađem servis brata Kumića? U B. Grad UB, ulica prva. UB40. Dva slova, UB, UBovac. Remap na Z17 DTH, brat. Z17, ma... Malo. Možda nešto malo, ali ne bi. Bolje nemoj. Vračarac, pozdrav za Kumića i Mirka, hvala puno Vračarac. Majstor, je li istina da GM ulje krš, kakva su iskustva, preporuke od omašćenog? Pa pazi, GM ovo 5V30, 1040, generalno si pomovao novi automobil. Sad, generalno u moj auto, pošto je turbo benzinac i pojačanje i sve, ja si pomobil. I od menjanja do menjanja, nikakvih problema. But. Opel Vivaro 2.0, u stvari to je Renault. To je Renault sve, brate. Da, to je Renault Trafic, Opel Vivaro 1.6 i 2.0 su motori Renaulti, kvačilo par puta, sveđe šalo, prođe 6 meseci, opet isto, ne vraća kvačilo. Šta voz... Vozi, jele... Da, čitaj slobodno. Opel Astra K, šta kaže majster, vezi... Električno servo. Na autoputu izbacio vožnji greško, a moralo bi se pogledati tu što je. Kalibracija možda, nešto brljavi ili letvan, senzor nekim. Pozdrav za Cirih. Šta vozi Mirko ako nije tajna? Fiat Stilo 1.9, 85 kW, karavan, srebrna strela, znači, neverovatna mašina. Sad sam bio na Red Bullu ringu. 190 ide Luka Gabaci, idem i ja 190 sa stilom u Austriji. Znači, ne mogu da vam objasnim. Obojica vozimo automobile s 4 točka, obojica vozimo automobile koji su srebrni, obojica vozimo 190 na autoputu bez ograničenja. Šta ti treba? Jel može, jel siv? Jeste. Jel brat ima 4 točka? Jel brate turbo? Jeste. Jel može da ide? Ide. Hvala, molim lepo, 500 evra plaćen auto. Pozdrav za Luku, mojega brata. Bilo je teško kad je krenula pada kiša. Stilo po kiši. Stilo u bilo kojoj krivini. Stilo u bilo šta što nije samo da voziš pravo. Ne. Znači, ne daj Bože nikom, brate. Mrtvački sanduk, brate. Molim vas da odgovorite ovom batici na mišljenje. Dražen Cvijanović Nikola, mišljenje u automatik menjača 6 brzina u Vectri C, 1.9, 110 kW, karavan.
Ti menjači, pozvio te menjače, nisam nikad radio. Nismo imali problema. Čovjek 10 puta postavlja pitanje. Nismo imali problema s tim menjačima, stvarno. Znači, karavan. Ma pazi, svaki menjač je dobar, samo da nije previše redovno održavanje, redovno servisiranje menjača, svaki će drive. Rađen veliki servis pre 5 godina na 1.4 HDI, pređenih 50.000, da li ga raditi sljedeće godine? Da. Haha, moji čoveci, ja tako isto, sivi i brza vožnja. Samo autoput bez ograničenja, to sam naglasio. Znači, poštujte ograničenje u saobraćaju, ja ga poštujem u Srbiji. Sad još ove kamere, znači, mere prosječnu brzinu. Nema, bato, 130, potroše 4,7 litara. Ko ne veruje, nek sedne u stila, ne ga proba. Znači, za 200 evra. Jao, nisam vam pričao, Boki, kaže su Garis, treba da idem do Zagreba, treba mi 400 evra. Kako ti treba 400 evra do Zagreba i nazad? Pa znaš šta ja vozim? Atmosfera, Audi, 2.8, V6. Rekao, pa brate, ko te terao kupiš V6, 2.8? Troši 2 litre ugašena. Ugašen, troši, curi, gorivo napolje, brate. Ako kupiš lepo stila karavana za 500 evra, brate, voziš. E da, i otišao sam sa neispravnim ramenom, neispravnim, pet stvari. Da, i raspao mi se kompresor klime i remenica radilice PKK iše. Da, sve kad si žao. I, brate, ja ništa, samo nisam palio klimu. Ali znaš što ima poraz za 1.9? Možeš da uzmeš onaj razvod kajiš bez kompresora klime. I da, samo kač. Ga nabaciš i ako si negde na putu, teraš dalje. 1.799. godište imali potrebe menjati cilindar na kvaču ili samo lamelu? Kad menjaš sve, menjaš sve. Inače, dešavalo je se, bukvalno uradiš kvaču, a čovjek neće da menja drukležaj u toku ozračivanja. Propiša ulje i opet trošak. X20XEV versus protiv X20XER. Mišljenje ova dva motora. X20XER, mišljenje ova dva motora. Podlični su to motori koji su bacivani u vektore B. Generalno atmosferci su to. Hoće standardno da troši ulje. I to je to, nema nikako veliko. Kakve alfovske face su to, brati. Pa da, hvala puno Balkan Car, Balkan Fan, to je to. Signe 2.0 turbo benzina 4x4, variator. Variator na izduvnoj bregastoj, koliko utiče na utiče na performanse, kratak zvuk kao dizel na hladnom paljenju ponekad. Generalno bi trebalo to uraditi. Utiče dosta. Dobro, sad da. Sad si dao odgovor, 370 ljudi je tu, odgovor u suštini da. U suštini. Kao Kimi Räikkönen, brate, kad mu neko trebalo postavi bi esej, pitanje, on kaže da. Nikola, šta misliš o Opelovim modelima na metan, konkretno Zafira? Vidim da se prodaju puno i puno prelazi. Pa za sada ih nije bilo problema. Zafira A je imala problem sa metanom, kažem, izgori ventil, izgori klip, to su te dve defektaže. Često je, da kažeš, crkavala ona špulna gore bobina i to je jedino te tri stvari što je jako su teške za nalaženje za delove i jako su skupe. Standardna priča, električaru ne radi sijalica, vodoinstalateru curi slavina, mehaničar ne proverava auto pred polazak na put i kvari se sve redom. Pa ne, druže. Koji model Opela je najčešće u radionici? Onaj koji se redovno ne održava. Kakav politički odgovor, svi, matori. Svi, ovo sam čekao, svi. Znači, kakav ovo sam čekao. Politički odgovor, brate. Svaki, brate, znači, pa, svaki koji brate ne održavaš. Znači, svaki. Opel Astra je 1.7 CDTi, 92 kW i Suzu motor do koliko kilometara pređenik može da dogura, sad je već prešao blizu 340.000. Brate, istina. Teraće još samo što kaže, kako kaže, da redovno menjaš ulje i da izbjegavaš džombe. Razumeš, razumeš? Da, to je to. A reci pazi, ja imam, na primjer, Astru G na održavanju od jedne firme iz Obrenovca, ona je prešla skoro 1.300.000. Znači, taj auto se ne gasi. Jedino što je menjane su dve turbine nove i slagat ćete dalje menjan dva, da li tri puta kompjuter Bosch pumpe. Znači, taj auto na svaka 3 mjeseca bukvalno dolazi nam redovan servis. 3 do 6 mjeseci. Šta misliš dolazi dosta o ostalim TDI-ama, osim one od 90 konja, kažu da se kvare svi ostali TDI? Pa ne znam, on je majstor za Opel, slabo TDI. Nisam TDI.
Da, Sport Studio. Renault Espace 2.0 Turbo, šta mislite o motoru? Benzin, dizel, koji? U Alfa išu 1.9 dizel i crkavaju, a u Opelu ne crkavaju. Misliš obrnuto? Pozdrav, Benjo. Kaže, let's go party, pozdrav. A, ljudi, večeras isključio u Opelu, pričamo, ne pričamo o BMW-u, ne pričamo o Wagenu, nadam se da razumete. Koji su simptomi kad prezubi Corsa C 1.2.6 ventila 75 konja, nedostatak kompresije? Idemo dalje. Idemo dalje. Ajde. Pa nedostatak kompresije ili neravnomeran rad, isto to hoće Majstori, da bude. Što krijete ruke, one su pošteno prljave, šta vas briga? Ne krijemo, ne krijemo. Hande Underkop. Opel Astra H 1.9 120 konja, šolja amortizera. Jeste li imali problem s novim šoljama i ležajima amortizera? Nisu. Nope. Da. Aksijalni, verovatno. A ne rekao ste šta radite, šta se pakuje? Pakuje se... Insignia. Čuj mene, Insignia. Astragi. Astragi, da. Čuj mene. Daćete mi jednu plazmu. Čuj mene, iPhone. Plazmu, bret. Pakuje se Insignia. Postoji u Astri H GTC 1.9 88 kW 16 ventila ili u mom bivšem GTC umenjen motor? Pa postoji tu i 1.9 120 konja i 1.9 150 konja u Astri H. Postoje dve, obe vrste motora postoje u Astri H. Mirko, gde je Ksenčina, ima li ga živog, zove ga u goste da ga vidi svet? Bio je pre... Kad je bio Boki Ksenčina? Bio skoro. Bio pre mesec, dva. Astri H 1.3 mišljenje dizel, sasvim odlično. Renault Espace 2.0 turbo benzinac, naravno, jer na benzin se vozi svaka čast. Što se tiče 2.0 turbo, ne tako izdržljiva platforma kao 1.9 deci, 88-96 kilovati, ako se dobro održava, dobar auto, dobar motor. Kaže, nemoj valjda da je još Insignia tamo, jeste. Jeste. Yes. Jel znaš da je prošlo i sat vremena live-a i da gasimo za 5 minuta? Wow. Za 5 minuta gasimo live. Imali šanse da se zakaže dizelica, pošto su samo Insignia, dobro, na njoj, dobro, ima šanse. Koji motor biste preporučili za Golf 6? Pričamo o Opelu za Golf 6, uzmi 2.0. Šta je s Rangom Njačmem, je li živ? Ono što mogu da vam javim jeste da je Rangom Njačme se javio večeras i da radi Ferrarijev menjač. Wow. I to... Ko je ono Ferrari, Boki? Crveni. Crveni. Crveni Ferrari. Dobro. Kaže, koliko košta veliki servis za Opel Astra G? Koji motor? Idemo dalje. Kao da si... Kao da ja vodim live. Kao da ja vodim live. Kao... Koji motor, druže? Kreće ti se od... 200 do... 600. 700. Samo set razvoda, krećete se, pa tako, od 180, kažeš generalno opet, od 180 do 400 eura, sve zavisnosti šta želiš. Pitanje za Nikolu, Chevrolet Cruze 1.6 benzin, problem gde curi antifriz i ulje, šta to možda bude? Možda bude problem. Uz to je trom kao da ima probleme sa strujom. Znači, ne dajemo defektaže, nažalost, Miroslav je preko interneta i... ne vrem da Johnny može da ti kaže, ali evo daću čoveku priliku da ti kaže. Pa moralo bi da se pogleda ovako što kaže. Znaš kad me nazove, neko kaže, imam problem, lupa nešto. Lupa gore, dole, gdje lupa. Moralo bi se pogledati. Tako i to, gdje... Znaš on je vicka čovjek, kaže, crko mi televizor, ne radi mi slika, radi samo ton, šta možda bude? Ja. Možda bude radio. Možda bude radio. Zašto mi svi iz Golfa gledaju popreko dok vozim opet CA? Ha, izazivajte, neizazvanog. Da li je pametna kupovina Astra K 1.6 CDTi? Da. Kako mišljenje imate Opel Agila 1.3 CDTi? Opel Agila, to je malo veći kontejner na malom manjim točkovima, što bih rekao. Pa pazi, generalno 1.3. Agila 1.3, baš retko da sam vidio 1.3. Čekaj, sad sam izvalio da ima što to važi. Turbo. Tata. Jako. Jel znaš za Bato sa foruma što istetovirao alternator? Nemoj se znaš. Znate tu priču. Ništa, Bata je kao tuner ovo ono i faktički dešava se situacija u Engleskoj ili u Americi. Nek me ispravi neko u komentarima ko zna. Forum, kao ranije što je bio kod nas kad su bili ovi forumi, nije bilo YouTube-a toliko svega. I on ode istetovira alternator i pošle sliku na forum kao e drugari, kao pravi fan da se pohvalim. Istetovirao sam turbo kao na sebi i Bata mu ispod piše buraz, što si istetovirao alternator?
I on kao, ha, dobra fora, kao, ne, ozbiljno te pitam. A je stvarno istetovirao alternator? Da, što si istetovirao alternator na sebi? Aj, jao. Brate. Siđi Bože. Siđi Bože. Kaže, kako su se pokazali kruzevi i kaptive? Kaptiva. Kaptiva i Antara, to je jedno te isto, što bi se reklo. Kaptiva i? Antara. Aha, čestitam, hvala. Hoće, i tebi će. Je li realna cena 15.000 za zamjenski far na Opel Astri novijoj? Nisam ga ispratio, što je rekao? Je li realna cena 15.000 za zamjenski far na Opel Astri novijoj? Pa, ako je mala privreda, okej. Pitanje je samo dok li će traje. AT88, pozdravljam, brate, mada se drugi ljute, kažu, ne čitam komentare, čitam šta stignem, evo, Johnny je pored mene, možeš realno pročitaš sve. Ne mogu da povatam sve, brate, ja pokušavam. Nije. Pitanje za majstora, normalno, CDT, tehnički je Fiat, ali ajde da pali malo teže, kao što mi majstor rekao, malo duže vergla, radi ravnomerno, ide okej. Prevezati rele grijača. Bojan, pozdrav za Baj Bojana, trademark, nije. Opel Tigra 1.4, mišljenje o motoru, taj motor je odličan, 1.4, 90 konja, ima snage za to, to je auto, brate, lagan, samo što je jako nestabilan. Evo, Radovan. Z16XZP, motor Aster H, da li je klapna gasa sa servo motorom i da li može da se kalibrira? Mislim da nema potrebe da se kalibrira. Ja mislim da dolaze sa onim motorićima. Jeste, da. Kaže, evo još jedno pitanje. Dobro je napisao Radovan, napisao je odličan gost. Još jedno pitanje za kraj. Ljudi, znam, moramo da gasimo, moramo da idemo da radimo. Ljubio vas, Bata Mire. Koje ćemo pitanje? Imam Vektor i troši ulje, znam da ne daješ defektaže preko neta, ali bi neki savjet odakle da počnem, dobrodošao. Vrat, to je prvo početi od gumica ventila. Nije, ali ja bih prvo počeo od toga da li s polja curi ili jede ulje. To da. To je prva stvar, ako s polja curi, super. Da. Ako unutra curi, skidaj glavu. Kad je vruć, zabodeš mu gas, ako ima dima, znači to je to. Kaže... Četiri turbo sa plinom, Astri Juju, nemoj sa plinom, znači bolje nemoj kupovati auto 1.4 turbo sa plinom, molim te. Izbjegavaj to, još ja, Astra Juju. Zove komora, znao sam. Halo? Jeste, znam. Biće. Da, to smo rešili. Biće gotovo auto. Kad? Evo, samo da ubacimo motor. Alat? Evo. A znaš da majstor ne laže, samo odlaže. Znaš. Ništa. Alat možeš da kupiš. Alati, prodaj alata. Imaš u opisu ovog videa i imaš u opisu videa i okov. I imaš u opisu ovog videa i Nikola Kumić, servis na Ubu. I live ostaje ovdje kad se ugasi. I pozdravite vašu mamu. Ajde neke sa sreće. Ajde, čao. Zvali su me iz komore sad. Moram ići. Kažem da moram da idemo. Hvala ti na divnom live-u što si odvojio vreme. Ljudi, hvala vam što ste bili tu. 400 ljudi je trenutno tu. Puna sala što se kaže. Izvinjam se što prekinjam sad. Moramo da idemo da radimo. Zvaćemo Johnny opet. Pišite u komentarima. Javite se Johnny za ostale stvari. Nabacite mu već posla, iako ga ima preko glave. Sa srećom. Ćao. Pozdrav.